Alo, bre! Radojko! Ko si sam trančila tu? Dizaj sebe! Kde ti tuma? E, vesprno da mi svališ kave. Au, što me kičma boli? A men ko ne boli. E, Radojko, od teb nema nikog. Ajče idemo tamo gde devojča tija izlazi. Znaješ li? Ajde. Ko je be ovova? Kude mi treba da idemo be? Ko je ovova? Kude su mi be naučare? E, kude ti tu ri? Da ne smo možda pogrešile? Videla je moje naučare. Da ti ti na glavu? Ko be piše? Kafe bar. Ko je be tova? Da ne znam. E, neđi, be, devojče tija, be! E, neđi, pogledaj ovde suknje obukle. Gde ti, be, ti vidiš? E, neđi, be, tam! Vidiš li? Ajde, ujdemo! Zdravo. Če, sinko, če nam svariš kave? Da li želite kapućino? Kvo be? Kapužino? Kvo be? A espresso? Kvo be? A maturi nam obično tursku kave. Ajde. Pogledam ja tam do ovde suknju oblekla. U naša vremena do ovde? Nema šta, nema na ovaj svijet. Evo vam. E, hvala, sinko. Lelo je be tvoja lona, sve liči samo na kaveličke. Ajde, če idemo mi, če ti kupim kave, ajde. E, tursko kave ne možeš kupiti. Bravo, devojčice. Bravo. Ode su.